из недели в неделю свака утакмица има своју тежину, нема опуштања. Нажалост, Бодо Несалдо е така да омладинци Раничко морају из утакмицу да иду на победу, јер је сваки бод драгоцен. Били смо гости Војводине у прошлом колу и штета је да се нисмо вратили са једним бодом, јер смо утакмицу одиграли јако добро, намучили противника који је поведеносни гол постигао у 93. минуту једном несрећном ситуацијом кога је лопта закачила некој у живом зиду и променила правац. Али идемо далје. Сутра у 11 сати полази Напредак из Крушевца, наш директни ривал за опстанок у Омладинској лиги Србије. Екипа која се такође бори да остане под тим сунцем и бит ће то утакмица у којој ми немамо права на грешку. Odnosno, mi moramo da dobijemo tu utakmicu ukoliko želimo da sačuvamo realne šanse za opstanak. A ja imam malo većih problema, imam 3-4 igrača koji su povređeni, ali se radim da će biti sposobni da odigraju ovu utakmicu. Zbog bolesti najverovatnije neće igrati Mijalković, koji se na nedelji nije ni trenirao. Isto tako, cela zadnja linija mi je probita. Đorđević sa otečenim kolenom, Željko Milošević sa povređenim primicačem. Tu su još neki od ovih igrača. Imam problem da Miloš Stojanović zbog parnih žutih kartona neće moći da nastupi. I s obzirom da nam je Luka Petrović povređena prošle pretošle utakmice u Pirotu i da je operisan i da ne znam kada ću moći da računam na njega i da ću uopšte moći do kraja da računam njega. Nije baš situacija onakva kakva bi trebalo da bude. To dodatno opterećuje sve nas, ali se nadam da ovi momci koji treba da ih zamene, odnosno koji budu nastupili, da imaju dovoljno i snage i znanja i hrabrosti da možemo da dobijemo tu utakmicu.